Kada delimo epitete, olako ćemo za nekog reći da je iskompleksiran ili da ima kompleks više ili niže vrednosti. Sebi prvo dajemo za pravo da sudimo i tu stajemo. A kako se nose osobe koje stvarno pate od nekog kompleksa? Prema psihijatrima Freudu, Adleru i Jungu, pojam kompleks označava nebrojeno mnogo ideje i osjećanja u našoj podsvesti, koje za rezultat imaju neobičajeno ponašanje, ishitreno donošenje odluka i manjak samopoštovanja. Kompleksi mogu nastati u bilo kom životnom periodu. Na vremenom, između 5. i 6. godine, ti kompleksi se nekako potiskuju ili stavljaju pod kontrolu kada, ako neko dete razreši, nekad nikada se ne aktiviraju. Ali ako su oni duboko potisnuti, nisu razrešeni u odraslom periodu, najčešće oko punoletstva, ponovo se aktiviraju i mogu različitim simptomima da se posle, na različite načine da se ispolje. Različite manifestacije kompleksa čoveku mogu da stvore mnogobrojne probleme u poslovnom, ali i u porodičnom okruženju. Takva osoba gleda da se poistovećuje sa nekim svojim idolima, da negde gleda da bude kao neko ko je možda po njegovom mišljenju bolje od njega samog. Okolina može da skreće pažnju, što često samo osoba može da uvede u strahove. Kada već dođe do tog nivoa ili depresivnosti ili anksioznosti, onda se reaguje praktično da se traži neka stručna pomoć. Edipov i Elektrin su dva najpoznatija kompleksa, mada češće čujemo za druga dva, kompleks niže i više vrednosti. Osoba ima nizak nivo samopouzdanja i pokušava da na nekim svojim mehanizmima odbrane kompenzuje te svoje neke nedostatke za koje smatra da postoje. I takva osoba, na primjer, koja ima kompleks niže vrednosti, stalno ima u glavi, u memoriji da ne vredi dovoljno, da nije dovoljno dobra za bilo što, za bilo kakve zadatke, dok kompleks više vrednosti, osoba je puna sebe, nekako glasna, da se istakne, da svi vide, a u suštini ta osoba je u velikom psihičkom problemu jer ima i neke strahove i neke nedostatke koje vidi, ali svojim ponašanjem gleda da staje pod kontrolu i da se to ne vidi. Znači, manipulacija je u suštini u pitanju. Kompleksi se najčešće leču u sklopu psihičkih problema, poput poremećaja raspoloženja, anksioznosti ili depresije. Prihvatanje sebe i rad na sebi uz pomoć terapeuta ovaj problem mogu držati pod kontrolom.